Dobar dan, prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti jednu malu torticu. Vidjet ćete, vrlo jednostavno, a ukusna tortica. Samo se krem skuva, ništa se ne peče. Ovo je jedno malo rođendansko iznenađenje za supruga. Srećan rođendan, pa evo da krenemo. Pripremila sam 600 ml mleka. Ostavit ću malo. I dodat ću 7 kašika šećera. Šećer možete dodavati po ukusu. U ostatak mleka ću dodati 1 puding od vanile i 2 kašike nišeste ili gustina. Lepo da umešam. U skuvani krem, gledajte kako je to lepo kremasto, ću dodati 100 g margarina i sečenog na kockice. Mešat ću sve dok se margarin istopi. Prilučila sam krem u posudu i stavit ću da se prohladi. Znači čak ne mora biti ni skroz ohlađen. Pripremila sam maline. Imam nekih 600 g smrznutih malina. A pošto je sezona jagoda, možete ovo napraviti i sa svežim jagodama. Ali pošto moj suprug više voli maline, to ja sam rešila da napravim sa malinama. Stavila sam maline i dodaću 4 kašike šećera. I dodaću možda 100 ml samo vode. Uključit ću na jednu tihu temperaturu, pa ćete vidjeti dalje u postupku, ali veoma brzo ide. Nekih 5 minuta im treba. Maline su se skuvale, pustile su svoj sok, jednom 5 minuta su uključale, da procedim ovu smesu, da nema ovih grumuljica i semenčica od malina. Ako pravite sa jagodama, znači to nećete raditi, samo ćete ih prokuvati i napraviti krem. Dobila sam 500 ml proceđenog soka od malina. Ostavit ću malo i dodat ću jedan puding od jagoda i skuvat ću, možete i od vanile. Skuvat ću. Pripremila sam kalup za kuglov. Malo sam ga puljila, da bi se lakše torta posle odlepila i kad je budemo krenula, da bi se lakše kalup skinuo. Polovinu fila od malina ću staviti na dno kalupa. Pripremila sam piškote. Piškote ću ovako da lomim i da stavljam. Neću da ih natapam zato što je vruć krem. I krem koji se prohladio ću umutiti lepo mikserom i dodat ću šlag kremu. Ja ovdje imam oko 60 g, ja ću dodati polovinu od toga. Prvo ću krem da umutim, pa ću dodati šlag kremu. Evo kako izgleda krema. Prelepa. Stavljat ću krem. Da, stavi kremu. Da, ja imam pomoć u kuhinji mog unuka Konstantina. Sada ću piškote isto da lomim, ali ću brzinski da stavim u sok. Preko piškota ću opet staviti ovaj deo sa malinama. Stavit ću opet krem. Još jedan sloj piškota preko krema, preko piškota opet krem. I posljednji sloj opet piškote. Popunjavati ovim parčićima koji su ostali. Znači ukupno vam je potrebno jedno celo pakovanje piškota, duplo pakovanje. Sve ćete imati u opisu videa koliko i šta sam dodala i stavila. Malo samo pritisnite. Tortica je spremna, ide na hlađenje, pa najbolje bi bilo da se napravi uveče, da prenoći. Evo, dragi prijatelji, moja mala torta iznenađenja u kuglofu.
Ovo možete sve poređati i u nekom plehu da napravite. Ja sam htjela eto ovako danas da izgleda. Pa eto, jedno malo iznenađenje. Nisam htjela da je ukrašavam. Htjela sam da ovaj želatinasti deo ostane ovako. I seći ću jedno parče. Da vidimo i presek. I evo, dragi prijatelji, kako u preseku izgleda stvarno lepo. Sva je kremasta torta, vidli ste torta kolač, vrlo brzo i vrlo lako se pravi. Nadam se da će vam se svidjeti ovakav moj jedan predlog, a još jednom srećan rođendan mom suprugu. Želim vam svako dobro i prijatno do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!